Zdravo, ja sam Stana Niković iz Četvrtoga. Ja sam Đorđe Jovanović iz Četvrtoga. Ja sam Tara Biskupović. Ja sam Dušica Đorđević. I mi smo učenice Četvrtoga. Ja sam Mark Možarovski iz Četvrtoga. Ja sam Matija Jovičić iz Četvrtoga. Đorđe Tomić, 3D. Ivan Mitrović, 3D. Jovan Nikolić, 3D. Vukašin Babić, 3D. Filip Marković. Kosta Milošević, 3D. Koje godine je bila prva velika seoba Srba pod Arsenijem III. Čarnovićem? Ok, onda ćemo reći 1690. Koja boja ima najdužu talasnu dužinu u spektru boja? Možda ljubičasta? Da. Jel duže slabije ili duže jače? Kao čudek na crveno. Jel duže slabije energetski ili jače? Slabije. Ljubičasta ima najveću crvenu. Već ćemo crveno. Pravo bi crvena zemlja. Ajde crvena. Moj konačan odgovor je crvena. Složit će se crvena. Crvena. Koja životinja ima prosječno najduži životni vek? Besplatne koze. Možeš školjki, možeš školjki. Možeš, možeš. Galapagos, kornjače. Ok, na konačno odgovor je kit. Pa nemam pojme. Da kažemo kornjače. Da kažemo Galapagos, kornjače. Kornjače, da. Kornjače. Najviše smo kornjače. Sada primjeriš ti kornjače. Kornjače sa Galapagosa. U kom svecu je dobio ime najmnogoljudniji grad južne zemljine hemisfere? Da se Svetom Petrinom, pa. I to to? To je Sveti Petrin. Dobro, reći ćemo Rio de Janeiro. To ne znam, ajde. Hoćeš da probamo Santiago? Santiago. Ajde, Santiago. Da kažemo Sveti Jovan. Sveti Jovan Johan. Jovan. Da. Sveti Pavle. A po, či Sao Paulo bi bio Sveti Pavle, da. Jako se delo Zovečića gorio, kako se zove glavni junak romana Honore de Balzaca? Evo se, kako se ve. Privetno, daj. Preskačemo pitanje. Da, stade mi mozak, nažalost. Ajde propustimo šta. Ajde. Onaj mali, onaj student. Znam, da, jel na V? Eugène de Rastignac. Eugène de Rastignac. Pa meni čiča izgorio kad sam čiča. De Rastignac, De Rastignac ima lika, možda je on glavni, samo čas. Samo čas, De Rastignac, kako se... Rastignac, to je odgovor. Samo čas, nešto, ne De Rastignac, samo čas, Ernest... Ernest, Ero. Mislim da je samo Ernest. René De Rastignac. Ali ima nas... Siguran kolega. René De Rastignac. Samo čas, onda pravim, ali... Pa ne znam sad, mislim, sad sam zbunjen malo, ali čekaj, ajde razmišljam malo. Seti se. Čekaj, da li je možda RDN nešto, samo čas. Jeste, pokazali prste. Jeste, odališ. Konačno odgovor je Erden de Rastignac. Nije konačno odgovor, samo čas. Znači jedno slovo, zamenimo Erden. Aha. Da, ajde, idi po ABC. Erže. Ne, čekaj, samo čas, ali ima smisla. Ovo ima smisla. Ima smisla, francuski zvuče, ali čekaj malo. Aj kažemo Eugène. Konačan odgovor je Eugène de Rastignac. U kom sportu se proslavila Vera Nikolić, osvajačica prve zlatne medalje na evropskim prvenstvima za Jugoslaviju? Ja, ne.
Vera Nikolić. Ajde, skoku dalje. Skoku dalje. U, ajde, u streljaštvu. Atletika, da, sam nekako. Možda je skijen, ali još ovdje bude tako. Atletika, konačno, atletika. Koji naš čuveni slikar je streljan 1942. godine u Sremskoj Mitrovici? Neka bude Uroš Predić. Maja Jovanović. A šide isto u Srem. Aha, da, da, zapravo. Onda neka bude Sava Šumanović, ako bude. Koji naš čuveni slikar je streljan 1992. godine u Sremskoj Mitrovici? Ežen! Pa Ežen, nije bez R. Možda. A? Ežen! Nema prijena. Ma nema, nema, nije. Ali jeste bez R. Ma ne može da bude bez R, kako bez R. Te možda si izostaviš R. To ti je kao da si ti zoveš Đođe. Ežen de ja, konačan odgovor Ežen de jasno. Nema mi izgleda. Pa nema, nije bez R sigurno. To je kao da si ti zoveš Đođe. Ja ću se da je. Ali ja onako imam malo to... Ne da se. Koji je naš slikar? Streljan 42. U Sremskoj Mitrovici. Sava Šumanović. Jeste, vidim po facama da jeste. Dominik. Ma nema ti vidi taj poker face, vidim. Sava Šumanović. Vakcina protiv koje bolesti je poznata i kao Salkova vakcina? Ko? Ko? Ne. HPV. Ajde da probamo, evo. Da probamo protiv tuberkuloze. Daj bre, šta je bre? Salkova, ajde, zmišljaj. Pa ovo ti bre ne zna ni Soroš sam. Salmonella. Kako se zove? Salkova. Salkova. Ma da mi kažemo španska granica, realno. Salko realno zvuči kao španac. Kao nemamo ništa. Da, da, 100%, kao jedan kroz jedan bukvalno. Ja sam to da. Ma da. Kažeš. Španska groznica. Protiv tetanusa. Završila je matematičku gimnaziju, bivša je ministarka omladine i sporta Republike Srbije, a prema svojim rezultatima smatra se najboljom jugoslovenskom i srpskom šahiskinjom svih vremena. O kome je reč? Znam. Mirjana Katić, mislim, bivša, buduća, sve. Moj pa je žena da jasnije. Milena Barjaktarović. Barjaktarević e sa e. Preskočili. Ne znam da. Pretpostavljam da je Alisa Marić. Najpoznatije je po ulozi Đenke u filmu Maratonci trče počasni krug, a neke od najznačajnijih uloga imao je u filmovima Balkan Express, Balkanski špijun i Profesionalac. Koja velika glumica je bila sestra Bore Todorovića? Volite se neka Bore Todorovića, ali to, može to, ajde to. Ne znam srpski glumice. Ne znam ni ja. Mislim, ajde dalje, neću ni da lupam, ovo nije mi zanimljivo više. Ne znam. Ajde, ovaj, lupi neko random. Ne, neko je random žan spin. Da. Ok, Dušica Todorović. A gdje je vama supervizor? Ja. Ja. Jesi rekao? Dobro već. Ajde. Naš konačan odgovor za vijek i vekova, ne Darnević. Ne, Darnević. Naš odgovor Mira Banja. Ne znam. Među koje dve države se proteže najduža kopnena granica dužine 6416 km? Ovo pitanje je četno odpraštvo. Znači, meni se... Moje se da, Kanada. SAD, Kanada. SAD, Kanada. SAD, Kanada.
Ajde, ajde. Znači, biraj. E, jel više voliš Kanadu ili ove Čilence? Ti si izbacio ovo... Ja sam prvog izbacio Kanadu i sebe. Ajde, samo dobro. Ajde, SD Kanada, realno SD Kanada. Pa da, ima i Aljaska. Aljaska isto ima. Da, sigurno, da, SAD Kanada. Ajde, SAD. Naš konačan odgovor je SAD Kanada. Kanada i SAD. Čije je blago u naslovu knjige Jovana Dučića? Možda se ovo će prvo malo majčino što? Majčino. Pa ajde, ne, neka bude majčino blago. Porodično. Ne kažem porodično. Sara Radovana. Čekaj, jeste bre. Jeste, to čak i ja znam. A jeste, ajde, blago Sara Radovana. Blago Sara Radovana. Evo ga. Blago Sara Radovana. Gama nož je uređaj koji se koristi za lečenje tumora i ostalih oboljenja kog organa. Ja sam samo intuitivno, ali ako hoćeš možda da probaš. Ajde da kažemo mozak. Počne li imat mozak? Nemoj da dođeš, molim se. Ajde, izbaci ga iz sebe. Ajde da kažemo mozak. Ajde, kažemo mozak. Mozak, konič. Mozak, mozak. Je vest? Jeste. Vidim, pa sam. Ajde, ajde. Znaš ko odgovor je mozak? Mozak. Mozga. Ova pećina je jedna od najvećih geoloških atrakcija Slovenije, a najpoznatija je po čovečoj ribici koja živi u njoj. Kako se zove ova pećina? Pećina ribica. Ne, dalje, ajde. Da su moderna. Dalje, ne znam. Ne znam, apsolutno nije jedno, znači moderna. Ajde, reci Mariborska, zvuči. Mariborska, zvuči. Da, ne znamo. Ne, ali ne znamo da. Postojna jama. Postojna jama? Da, da, da. Jako nije baš pećina, ali ima čovječa ribicu 100%. Postojna jama. Kojim sportom se bavila Bobana Momčilović-Veličković, posthumno proglašena najboljom sportiskinjom 2020. godine u izboru Olimpijskog komiteta Srbije? Ajde, pa šta bi? Ladderball. Nije košar. Nije košar, kaži. Dobra, ajde, košar. Neće da greši duši. Hvala na paži. Konačan odgovor. Streljaštvo. Moj konačan odgovor je streljaštvo. Pa, ajde. Reći ćemo da je naš odgovor odbojka. Ne, nije si... Bye.